Poštovani prijatelji, svi vi koji pratite rad Poštene partije, imamo za vas jednu možda tužnu vest. Poštena partija neće izaći na izbore, ni na redovne, ni na vanredne, niti bilo koje druge. Na to nas je navela vest koju smo pročitali na sajtu Večernjih novosti, gde je Vučić čestitao Božić. Lider SNS Aleksandar Vučić uneo je badnjak u prostorije te stranke s uverenjem. Ovaj deo rečenice je mnoge od nas obradao i jednostavno smo pomislili da je čovjek dobio uverenje od nadležne institucije, da će njegovim putem krenuti i svi oni koji su glasali za njega, da će otići izglediti uverenje, da će otići i tome izglediti uverenje. Međutim, to uverenje je njegovo lično uverenje da će Srbija sledeći Božić dočekati sa još većim rezultatima, pouzdanjem i verom u sebe. Mi nismo ni znali da ovde ima nekih rezultata i da se ovde radi, da se ovde gradi, da se ovde bolje živi. Bili smo pospani kao koštunica, smo bili van vremena, van realnosti. Međutim, demantovao nas je Statistički zavod posle mnogo godina po zvaničnim rezultatima Statističkog zavoda. To su zvanični rezultati, znači nisu nikakve proizvoljne ocene Vučićeve, Nikolićeve ili bilo koga iz njegove stranke. Srbija je zaustavila dalji skok nezaposlenosti. Nezaposlenost je non stop skakala, išla je ljudima na živce i došli su genijalci koji su je obuzdali i ona više neće skakati. I čak smanjila nezaposlenost. Ovo čak verovatno svakog od vas, mene je prvo asocirala na Chuck Norrisa, koji je jedan od retkih koji bi mogao ovde da zaustavi nezaposlenost. Međutim, i na Chuckom ima Chuck, to je Chuck Vučić koji je zaustavio nezaposlenost. Uspela je istovremeno da realno poveća zaposlenost u 2013. Povećana je zaposlenost za otprilike prostom matematikom, kad se uzme ove podaci, početkom 2017. godine u Srbiji neće biti zaposleni. Šta će raditi Vučić sredinom 2017. kad ne bude više nezaposlenih, svi budu zaposleni, a ukaže se potreba da neko mora da radi. Verovatno će neki od vas morati da obavljaju 2 ili 3 posla. Političari u Srbiji, pojedini su se već spremili, u stvari ne pojedini, nego većina, dobar deo njih se već spremio za ta teška vremena koja dolaze, pa već sad rade po 2, 3, 4 posla u upravnim odborima javnih preduzeća. Znači, ličnim primerom su pokazali kako treba i šta treba. Vučić dalje u ovom tekstu se čovjek hvali, da li se hvali, iza njega stoji Statistički zavod, tako da mi ne možemo uopšte da sudimo o tome, verovatno je sve to tako, živi se bolje, mi ne osjećamo to, ali rezultati govore da je to tako i ko smo mi da se pitamo uopšte kako se živi kad rezultati govore da nezaposlenost je obuzdana, skače zaposlenost, bruto društveni proizvod skače, živi se odlično, živeće se još bolje, da izdržimo malo do sledećeg Božića, bit će povuci potegni, a posle toga raj. Vučić će sve srediti i živjet ćemo mnogo bolje. Što se Poštene partije tiče, Poštena partija će se mirno povući u svoj budžak, gledat ćemo, učit ćemo od Vučića, vidimo da ima boljih, ima jakih, ima onih koji znaju kako treba, mi ćemo gledati, sve nam na vreme ćemo izdati neko saopštenje, analizirati nešto što nađemo na internetu i toliko od nas, pozdrav.